Pendić, ajde s tobom da krenem na isti način u razgovor kao i sa Mihajlom i Nemanjom. Dolazi veoma jaka ekipa, dolazi ekipa koja vredi mnogo, međutim, vredimo i mi. Naravno da vredimo mi, mi nikog nećemo da podcenjujemo, ali nećemo nikog da podcenjujemo, ali nećemo ni nas, sami sebe da podcenjujemo. Znamo da možemo, verujemo da možemo, što je najbitnije. Imamo problema sa igračima, malo smo u deficitu. Dobro, to sve se nadoknađuje jakom voljom, željom za utakmicom, bez obzira ko je protivnik, ko je sa druge strane. Kakva atmosfera, dolazi veoma kvalitetan, sigurno daleko najjači tim, kakva atmosfera u ekipi, imali one rešenosti, ma ako su oni dinamik, mi smo Pirot. Pa da, mi u svaku utakmicu ulazimo tako, opet kažem, sa određenim respektom prema svakom timu, ali pokušavamo da se što manje bavimo njima, da se bavimo najviše nama. Znači da iz utakmicu u utakmicu gledamo naše greške, ispravljamo te greške da bi na sljedećoj utakmici radili nešto kvalitetno. Još samo da se Piroćanci vrate, ponovo je naš stari termin, subota 6. Jeste, subota u 6, ja ih ovom prilikom pozivam sve da dođu, u što većem broju potrebni su nam, oni su tu koji nam daju krila i pomoću njih možemo da pobedimo.